Na proslavi krsne slave Nove Srbije su, pored članova gradskog odbora, prisustvovali i koalicioni partneri iz drugih stranaka. Posle lomljenja slavskog kolača prisutnima se obratio predsednik odbora Nove Srbije u našem gradu, Momčilo Jovović, koji je najavio dolazak predsednika te stranke, Velimira Ilića, u Novi Sad. U narednom periodu planiramo niz akcija. Predsednik Nove Srbije dolazi za manje od mesec dana u Novi Sad, kada će biti organizovana konferencija za štampu i kada ćemo izaći sa konkretnim projektima za Novi Sad, izjavio je Jovović. Borka Petrović, vršilac dužnosti predsednice Okružnog odbora Nove Srbije za Južnobački okrug, čestitala je slavu članovima Nove Srbije, kao i svim građanima koji je slave, te poručila da, kako je rekla, svi budemo mnogo tolerantni, da se razumemo upravo onako kako nalaže ovaj dan, da jedni drugima praštamo i da se mirimo. Inače, gradski odbor Nove Srbije u Novom Sadu osnovan je pre 2 meseca i do sada su osnovani Klub Mladih Ponos i Savet žena Nove Srbije. Slava je obeležena i u Beogradu, gde su među zvanicama lidera Ilića bili i ministar policije Nebojša Stefanović, kao i šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Zoran Babić.